Zdravo, dragi bikovi, hajde mi da vidimo kakve su vaše kartice i energije za februar mesec. Počeli smo malo ranije, pa valjda ćemo stići svima. Privatno čitanje opet radim, zato sam i umorna kako su mi podnošnici. Po starim cenama, onim prvim. Donacije samo 30 eura, pa ko želi, eto, javite se. Imaćete izbor ili biti na raskrsnici. Kuda sada ići, šta sada? To može biti da se mnogi oslobađaju nečega i da sad kojim putem sad ići. Ili ćete imati više izbora, kao što sam rekla. Kako kome? Vreme je likvidno, ljudi mogu biti energije, je tako? Uloge mogu biti zamenjene. Daj da vidimo kakve su vaše energije za februar. Prvi deo čitanja je uvijek za ljubav, drugi je za bilo šta, ali može se i nadovezati, a može biti zamenjeno mesto. 2 pentakla, 4 pentakla, as pehara, 5 pehara, 9 pehara. Dobro, dalje. As štapova, 7 štapova, 4 pehara. Ja ne znam da li je ovo prošlost, sadašnjost, to vi znate, ili vam neko takav ulazi. Loše je u početku, obično je u prošlosti. Povraci zadržavaju na nečemu što vam ne treba. I as pehara, 5 pehara, 9 pehara. Može značiti ozdravili se, da su to neke ciklusi koji se ponavljaju, osoba koja se vraća, može biti bilo šta. Svaki put se upropasti ili on svaki put upropasti. 9 pehara, to je ozdravljenje. Kako ozdravljenje? Pa, to su ti izbori. Moguća avantura, bar provod, a štapova, 7 štapova i 4 pehara. Kanda ljudi nalazite na neku utehu. Vidjet ćemo šta se dalje dešava. A sve počinje, na primjer, tako neozbiljno. Ili počinje odjednom, a ne vidite da to može biti, na primjer, nešto, a šta vidjet ćemo kasnije. Uglavnom, moguće da vam neko priča o nekome iz prošlosti direkt iz vašeg kreveta. Na primjer, ili sa vašeg stola da pijete kafu. Razumete? Tako neka energija. Ili vam daje savjet. I 3 štapa. Laganim koracima kroz prijateljstvo možete dobiti nešto. Ili kroz avanturu. A može biti da vam je to u stvari ta osoba odskočna daska ka ostvarenju nekih svojih želja. Ne znam šta se može dogoditi da u februaru ova osoba ili otvori oči, ili da uđete u nešto sa njom. Nije prvi put da mi ne treba karta. Ljubavnici, šta je tu? Toranj. Sve je iznenada, a je mnogo vatre. Može neki vatreni znak. Kraljica pentakla, 8 štapova. Deset mačeva, Empress. Reč koja menja sve, komunikacija koja menja sve. Pod nogama ono što ne valja otpada, šta god daje. Više ljudi, više energija, jedna osoba sa mnogo povrataka, šta god daje, to je, zašto se to menja, da ulazi u život. Baš onakva osoba kako su opisali, moguće rame za plakanje. Neko ko ogovara bivše vaše ili ko vam daje savete ili... Pa sve počinje tako neozbiljno, tako iznenada, ljubavnici, spajanje, kraljica pentakla, sad znam šta hoće, komunikacije dosta, 10 mačeva, jedna reč je falila, nešto je falilo, da završite stare cikluse, to je sad ta reč, ili taj dokaz, ili ta osoba, ili to buđenje, ta osoba jako utiče na vas, uticaće. I tu ste u fazi Empress, sad, samo da ih ne otkačite, ali dobro, pa šta?
Bitno je da se vi sastavljate. Ajmo odmah pokrit kartu Empress. Ne s ovim, da, dobro je, ne, ovo je za ovo gore, ne, nećemo priznati ovu kartu. Samo da ne bude kao što, as pentakla, čini mi se, ako biste ostali u ovome, da ne bi odmah bilo ljubavi i varnice, da i pre bilo nešto stabilnije. A možete lako izabrati na kraju da krenete, idem ja kao nova ja kroz život. Kao nisam još za vezu. Nema mnogo emocija, na vama je šta ćete izabrati. Nema mnogo vaših emocija jer sve može delovati dosadno. Prelazna faza. Neki ljudi prosto nam dođu u život i budu prelazna faza. I to deluje dosadno i to deluje, pa Bože moj. A čak ako ste pozavršavali sa ovakvim energijama, ono može biti faza takva da još uvek su vam dosadni ti dobri ljudi, ti dobri momci. Kako se vama bude htelo, tako će se, vi ste Empress tu. Meni je bitno da otpada ovo što ne valja. I da niste potpuno sami u svemu. U februaru nećete biti. Ovo, kraljica pentakla, 8 štapova i 10 mačeva, lako može biti da vi čak i njima slamate srce, kao gotovo je, ja, eto, ne mogu sad, nisam za vezu. Ili vidi, ulazim u vezu, ali ne znam šta će biti, ili ta neka vaša priča, i to može da bude. Uglavnom, vi ste ti koji držite to keca u rukavu, tog asa pentakla kao Empress, na vama je da izaberete. Sad imamo pokriti ljubavnike. Ovo drugo je sve rješeno. To što ste vi Empress, to je rješeno. Možda upravo nećete moći zbog ove karte raskrsnice. Znači, na raskrsnici sam života. Prosto, možda vam neće leći, bit će vam dosadni, a trebali bi vam. Zašto? Ljubavnici i 3 štapa. Ovi su tu da vam ostvare želju, da vam ostvare snove, samo da poželite. I karta tornja, imamo umerenost i neumerenost i tu. Karmički točak. Obešenjak. Vitez mačeva. Karta maga i as pehara. Sad šta se ovdje dešava? Moguće da vi osjetite tu da bi ovi mogli sve da vam daju, bez obzira. Ona jedan nas, evo sad se završava sa asem pehara. Tu su ljubavnici, to je neumerenost, znači preterivanje njihovo, možda u emocijama, i sad u momentu se vama može učiniti da je to neka karmička priča, da oni uče od vas, da vi njih se plašite da ne povredite, da vi niste celi, da vi niste, znači kao bit ću ti mučna, već pretvara se u brigu za njih. Uloge mogu biti za mene, ali rijetko u mojim čitanjima. I utoliko taj čovek se kao vitez mačeva, on se baca na to, on neće štediti ni vreme ni ništa, da on popravi stvari, karta maga i znači, izmanifestovati se, kao u fazonu ja nisam tako meki, neću biti tako meki, ja ću ovo da rešim i da vam to ne kaže da će to tako biti, jer ćete vi na kraju završiti u vezi nekoj. Da li u februaru ili u martu, sa tom osobom sigurno. Tako da očekujte. Nije sve kao što izgleda na prvi pogled. I nije sve dosadno kao što izgleda na prvi pogled. Dobro je da nisam stavila. Dobro. Ajmo savjet neki. Pet mačeva. Prestanite se boriti u ringu. Opustite se i uđite. U ovo uđite, da. Sad, ne mogu ja vama navijati život i govoriti šta radite. Mogu vas savjetovati. Ako ovo ne bude trebalo, ajte opet po svoje lekcije. Dok ne naučite.
Ajmo sad za ostale energije, za malo da prekinem. Ajmo vidjeti vaše energijice za inače. Šta se dešava sa ovim strahovima i ograničenjima koje su ispred vas? Šta vas to ograničava? Šta će biti povodom toga? Šta se tu rešava ili šta se dešava? Daj da vidimo. Nemojte da vas buni to što sam ja umorna, ja sam blesava, ja sam jarac, batalila sam sve posle da bi se osvetila tarotu i sad ja kao u redu je, ajde sad imam vremena, 48 sati ženici svakoj dajem, ne mogu više 48 sati, 6 ženica od 48 sati, znači mene je duša spava. Ali to nema veze, baš kad mi se spava, meni neko tarot najbolje ide. A inače jedva govorim. Hajde da vidimo kakve su vama kartice u stvari, kakve su vam energije. Meni više liči kao da se vi oslobađate nečega. To vi znate šta je. Kralj pentakla, 2 štapa, tri velike, kako ne, prihvatit ćemo. Karta pravde, karta snage, visoka sveštenica. I te kako prihvatamo. Ovo su baš dešave. Šta vama otpada nešto? Vama se u životu pojavljuje jako bitna osoba, može neki ugovor, može neka ponuda. 2 štapa, dogovor, razgovor o tome, može već započeto nešto, pa nekad, pa evo sad se realizuje. Karta pravde, snaga 4, visoka sveštenica 4 mača, sviđa mi se jako ovo. Kraljica štapova. Ovo može biti posao, može biti bilo šta, vi ćete znati šta je ovo. Ta ograničenja koja ste imali, strahove, strepnju, to se rešava. Vitez pentakla, 8 pehara. Moguće dajete neki otkaz ili menjate stan ili možda otpadaju neki ljudi, možda razvod, sve u svemu. I da nije u prošlosti, rekla bih da jeste, ali imamo kartu pravde. Možda se čak neki sud rešava tu. Očekujte ponudu koja će vam sve rešiti, ili dogovor koji će vam sve rešiti, ili razgovor koji će vam sve rešiti. Ako je posao, da novi posao koji će vam sve rešiti. Nešto će vas osloboditi strahova. Moguće prošlost, ali ne mora da znači. Moguć sud, ali ne mora da znači. Sve u svemu dobijate neki vetar u leđa i vaša znanja, vaše iskustva da će se isplatiti. I konačno mir. To su ti strahovi koji se rešavate. Razumete? Sad kraljica štapova, vitez pentakla, 8 pehara. Sad ćete konačno nekako život uzeti u svoje ruke, vidjeti tačno šta to nije bilo vrijedno vas i otići. Šta god da je to. Paž pentakla. Zanimljivo. Karta lude, 5 štapova. Obešenjak, sviđa mi se jako ovo. Kralj pehara. Ovo prvo može biti razgovor, dogovor, psiholog, psihijatar, doktor. Nešto što vama pomaže. Kralj pehara, 5 mačeva. Vidite ovako. Znači, to gde vam pomaže da to nešto otpadne, svesno, nesvesno, to vi znate šta je. I to je ono sve što sam rekla, vidite stvar pravu kakva jeste, ali vi odlazite od nečega i sad, ne da vidite stvari kakve jesu i osobu kakva jeste, nego se ta ista energija pojavljuje pred vašim očima, ovog puta ne ni kao vitez, nego kao paž. Znači, konačno ćete vidjeti upravo pravu tu minimalnost te situacije ili stvari u kojoj ste bili. Karta budale, 5 štapova. Znači, bukvalna energija da ste uradili pravu stvar, da ste sad
prave borbe izvojevali, razumete? Nema tu šta, može opet stane ispred vas ta situacija i da ćete samo ovako oduvati. I tu je obešenjak, znači promene, ponuda. I vidite da tone nešto što je vas moglo da uvuče da vi tonete. Vidite iz daljine kako nešto propada. Naprimjer, firmu u kojoj ste radili, nisu vas cenili i sad vidite kako bez vas bukvalno propadaju. Znači, nešto što je moglo povući vas, što je vuklo vas, vi ćete vidjeti iz daleka stvarno kako je to, jer vam se otvaraju vrata za nešto novo. Neka prilika dolazi. Ajmo sad, vi znate šta je ovo. Ajmo sad da pokriti šta treba. Zauvek odlazi to staro. Ne znam čega se to oslobađate. I to je takođe tačka na i. Ali ajmo mi pokriti ovo. Ostale su karta pravde, snaga, kraljica štapova, pa opet paž pentakla, opet borba vas i njih, znači vitezi, znači vitez pa sad je paž pored vas. Razumete? To je ono što jasno vidite. Ajmo kartu pravde pokriti. Karta lude i 6 mačeva. Znači, konačno odlazite, konačno odmarate, konačno u mirnije vode, konačno rešavate te strahove, to što vas je, mnogima je ovo razvod, mnogima je kraj jednog ciklusa, završava se sud, mnogima je nešto što dugo nije valjalo, pa odlazi, tu vidi, to je to. Imamo kartu snage pokriti. Obično kakve su energije u prvom dijelu budu i u drugom. Može se lako ovamo dovezati s onom ljubavnom pričom. Jer i tamo isto vi se rešavate nečeg. Isti ovdje. Karta snage, kraljica mačeva. Pero je uvek znak. Uvek glas. Dokaz. Toranj. 2 pentakla. Prosto dobićete oružje u rukama da se sad znati kako da odigrate. Ali nije da se nećete vratiti da vidite kako je tamo. I to je ono što ćete vidjeti da nije dobro bez vas. Kraljicu štapova pokrivamo, 2 pehara, znači neki novi ugovori, neki novi dogovori, dolazak sebi. Ajmo paža pentakla pokriti. Pet pehara. Njima je sve propalo. Znači, tu nema šta. To vi znate šta je. I obešenjak, znači, kakve promene, jedno presecanje veliko. As mačeva je uvijek tu da preseče staro i da se krene u novo. Znači, što je kraj krajnje. Znači, idemo dalje. Novi put možda nepoznat, možda manje znan, ali da, idete u novo. Ajmo neki savjet. 9 mačeva. Nemojte strahom. Nemojte strahom, nemate više potrebe. Nemojte da vas proganja krivica ni slučajno. Nemojte da ne spavate zbog toga da se osjećate krivima. To je tako moralo biti i tako će i biti. To vam je to, bikovi. Doviđenja.